Postao sam smrtra zarad iluzornih svetova, master svemira i jahat hladnih vetrova. Prodaje mi magl kojom dozivaju njega, svakom volu ipak treba oko vrata jaka stega. Ko zna gdje će krupko života da se kreće, ovo vreme mraka nema snage da bude veće. Potencijal milosrđa kao dobili od anđela, sad po svetu šire isti oni koji znaju đavola. Proveo sam ceo dan, nije bilo sna, zato ide se ka vrhu, oslobodit će se grad. Sanjao sam nešto pak što nema temelja i tačke, ali svako prosvećenje novo pokolenja znači. Jer ovde ipak zna se, problema svi se proše, za borbu neće doći i katiti ti značke. Zato ceni svaki dah i stvari koje život znači, nikad neće biti nikakve reakcije kasne. Mogu razoriti svet, ali da li mogu sve? Samo jedan koji stoji može vrediti za sve. Neka pase svaka ovca koja se prodaje zbog novca, uvek možeš naći šansu ako željan si ti toga. Ne razaram svetove jer ipak želim nešto, mnogo je tih stvari dobrih i sa greškom. Samo ritam neka pita kao mudra car i vešo, neka aktivira se zrnce i ovo čulo šesto. Kreator je predator, to nisu stvari sitne, relacije sa njim su više ili niže, ali bitno je ipak da li hodaš ili gnižeš, da li posle svakog pada ti možeš da se digneš. Sve je u simbolu i književnoj metafori, treće lice alter ego, u svakoj je paraboli, zato stalno tu su planovi i određeni napori, u svakom stihu fantomski menjanje realnosti. Zato svakome čoveku treba hleb nasušni od 4 elementa, ja sam zemljani i vazdušni, voda neka teče, nek na izvoru žubori. Ovo je još jedna hronika koju peva Blinky Ronny. U epizodi sam sa ljudima, istina i druge laži, niko neće da živi od ponosa i časti. Ne pripadam sistemu niti bilo kojem delu, zato svaku reč i misao odapinjem ko strelu. Pažljivo centriram i pogađam u metu, u materijal svetu sve ima svoju cenu, sem porodice, vere i istorije burne. Kome pričati se to kada uši su im gruve? Sjećam se davno kad sam bio dete, pričali su stari šta je poverenje. Za takvu bitnu stvar ipak potrebno je vreme, ne lamentiram nad sudbom, sad se samo slatko smijem. Kada žanješ cveće zla, zapitaj se zašto šeješ i koju granicu normale smeš tada da pređeš. Molitva je tu za spas našeg roda, već vekovima vlada isti sumrak isto doba. To nisu misli jednog mladog pomračanog uma, to je ubistvo, paranoja, garniture, kreatura. Nisam pobunjenik, već poetski kritičar, opro svakom zlikovcu, ne ide još od Isusa. Sve čovek je ono što ima svaki čovek, ovo nije sindrom društva, već vrlo teška bolest. Kada izlaziće sunce, gledaš peku zenica i oči džabe imaš moći ako ne znaš što da skočiš. Kako proširiti pogled kad ne pomaže ni dvogled, kada miševi su hrabri u okvirima svoje sobe. Treba imati petlju, nešto naziva se hrabrost, suočiti se s ovim što je navodno realnost. Postao sam smrtra zarad iluzornih svetova, master svemira i jahat hladnih vetrova. Prodaje mi magl kojom dozivaju njega, svakom volu ipak treba oko vrata jaka stega.